ja bez tebi. Znaš da nisam ni dana od tebe odvajala. Ajde, ajde, Dobrila, šta je to? Pa to je samo na 3 mjeseca. To je sezonski posao, Dobrila, brate mi. A i Slovenija, pa nije Slovenija preko svijeta. Tu je, prednosom, nema 200, 250, 300, 350, tu u kilometra, blizu je to. Jer ti to, ja ne mogu do tebe pješice doći. Eš. Znaš šta, pravo da ti kažem, ja tome Slovencu ne mogu, brate, vjerovat. Ne mogu, ubij me. Znaš ti kakvog svijeta ima, koji znači što je on baš nebe pozvao da ti dođeš u Sloveniju rad. Možda more prevarati. Ma šta priča, pa šta pričaš gluposti, Dobrila, brate mili, pa nije on Slovenac, on je naš čovjek. Naš čovjek, samo on tamo živi, ima svoju firmu tamo, da. A to prevarno neće prevar, brate mili, pa imam čovjek platio vize, imam platio karte i to, pa hajde bježi. Kad veliš to, jesi Miću ne napomenuo da dođe? Da to nisi platiš? Jesam. Ovaj, dođe Miću na naš ovaj autobusku stanicu tamo. Autobusku? Kod crkve tu, gdje ide autobus. Moj Stojane, i ti si našao Mićuna pijanu glavu da donosi tako nešto važno. Te Mićun, te pasoše da donosi. A koga drugog da nađe, moje Dobrila, nego stan. Jesi mi stavila gaće ovdje, a? Gaće, jesam. Oboje su tu. A tu isto rakije? Jesu. Šta oboje? Nemoj oboje, pa malo je to. Daj stavi svog gaća što imam, stav tu u kufar. Ne merem ti staviti sve troje, Stojane. Ne merem. Ko veli, jedne sam ti ostala, kad dođeš neko možda ćeš mi iznenad, pa da imaš čiste, znaš. A jes, hvala i to. Kupća te sebi tamo gaća, kupća sebi jednom 5-6 gaća. Sedmano, šta ja znam koliko ću kupiti, imam i ja to. Amen. Šta tebi? A ime kup. Šta da kupi? Jedne komplete mi kup. E, što moja drugarca Smilja ima jedne gaće, ona me baš pokazivala. Da. Znaš kakve su lijepe. Sve na njima ovako piše ponedeljak, na drugima piše utorak. Na trećima svijeta. Pa da se svaki dan preslačiš pa da moraš prati to. Znaš ti koliko ti praška potrošila moja Dobrila? Pa ja sebi zaradila. Kupća tebe, ne druge gaće, ali što piše na njima. Mart, april, maj, juni, pa ti to mjesečno. Jes, Stojane, moj čovjek što jes. Aj si ga i bezobrezan, to je. Ajde, ne pokazati, malo sam se smijela. Gledaj ovdje kad. Slušaj, spakovala sam ti pile. U plavoj kesi ti je pile, dobro pamet, u plavoj kesi, rakiju naravno i znaš gdje. U ovoj rojeroj kesi, slušaj dobro, tu ti je sirac, ispod sirca je povlaka, ispod povlake je ova slana, a ispod imaš malo kolača, suvi su, nemoj sekirat, ništa neće curit, sve sam dobro zapakovala. A što će mi, jesam, što će mi tolika hrana, brate Dobrila, pa meni treba samo hrani ono što bude u autobusu malo. A ti je zapakovala, pa ja mogu da nahranim cijeli autobus sa tom hranom, ajde. Pa to ti veli usput malo autobus da grickaš. Ma sila je to, bo ja tu te hrane imam, ja to ne mogu pojest, moja Dobrila. Neka, ostav tu, nemoj, prička, ostav tu, pa. Moj Radojarade, ni sanjala nisam da ću da te šaljem na tako dalek put, da ću ostati sama kod kući. E, vide ovo, Libija, 6 mjeseci kad si mišao na titas, bila sama, nemoj brati zemara. Pa jest. Nego, ovaj, Smiljo, ti nekako meni u zadnje vrijeme više kukumačeš zbog sebe nego zbog mene, a? Šta je reći? Ma znaš šta je, Rade. Znaš šta je? Šta? Ja svi imam neki osjećaj, k'o da ti nećeš ni otići na taj put. Eto, sve k'o da zalud pakujem ove stvari. Tako neki osjećaj imam, ne znam šta je. A šta si ti se postala kao vidovita, jel? Ti moraš zajedno s ovim stolom budalom, razumiješ, ruku pod ruku. Pa vi fino te sile prizivajte, uzmajte narodne pare po selu. Čud bok te umći, jesi mi spakovala ovi čarapa za polije. Jesam, evo 4 su tu, idi, evo. Nemoj da turiš one progorene proglodane, da mi ispunu u kupinovce dole, razumiješ, da se druga po svijetu. Čupo, pa Smilja je to sve, sašila sam ja to, ej, sredila sam ja to od tebe. Sašla, dobro. Jest. Nego da ja tebe pitam nešto. Šta ti misliš? Da li je to Stole dobro ugovorio taj posao sa tim Slovencom? Ko zna šta je to? Meni to nešto sve sumnjivo. Jel ti sumnjaš? Sumnjam, moram da sumnjam, ja stalno sumnjam. Ja ne znam ko je taj čovjek, šta radi, čime se bavi, za koga radi, ne znam šta je to sve meni. A da znaš ti da se Stojan druži sa sve nekim tako šarlatanima? Ja ne znam ko je on, šta je. Slušaj ti Smilj, ovaj, sve to dogovori to ovaj
I sredi to, razumiješ? Nego, Smiljo! Šta je sad? Ajmo mi još jedno čono Ama one stvari, Bog, tu bići još jednog dana. Ama Radoja, šta je s tobom? Pa jesmo jutros. Jutros od dva. Ajde, nemoj. Niš, ti ne sitiraj, od viška glave boli. E, ali upo bijela dana, šta je s tobom? Mora neko naići. Ništa, neće ni Stojan, ni Dobrila, a neće ni Sreten sigurno. Oni se spremaju sad. Uj, eto ti. Sad, čirko, da Bog, da. Samo malo, samo malo. Napred! Dobar dan, komšija. Dobar dan. Dobar dan. Pa kako ste vi? Pa evo, dobro. Evo, kak špit? Moje rado je. Čujem, odlaziš. Yes. Ideš u Sloveniju. A pravo da ti kažem, nije mi bilo dan za dođem. Zub me boli, uvadio sam zub, napatio se, ispatio se. Ali rekao, ne merem da ne bi svog pozdravio komšiju. Zaželio mu srećan put. Red. Yes, eto, pozdravio si me sad i eto, moraš ići, brate. Hvala ti, hvala ti. Ja sam došao namjerno ovdje kod tebe. Ja sam došao pravo da te pozdravim kod svog komšiju. Nek si došao, baš te čekam, kaj je ozeblo sunce, eto. Jel tako? Yes, očio mi, umro bi da tebe nema, ne. A jes mi drago, što vam prave komšije, brate. Yes. Aj, sjedi. Sjedno, daj. Popij rakiju kad si već došao. Nego Smilje, kad već daješ rakiju, daj mi jedan komad slane za zub. E, ja se ga natovarila moja Dobrila, pa cijeli si ormar stavila ovdje u ovaj kofr. E, viš, otvara se, rekao sam ti samo osnovne stvari Dobrila. Valjda ću ja u toj Slovini kupit koju odjerku se. E. Pa kupit ćeš, ja što ti... Joj, ako sve kupnješ, nije li me mogu kupit nešto? Evo, na primjer, kupit ćeš mi, vidiš ova sjenila ovdje, sve žive vrste što imaju, što više boja, to bolje, ona mala dragđa, dok mene šminkala, pola potrošila, vidim ruža, čak da se malo naružim tamo dok ti govorim. I gledaj, kad se ovdje dole otvori, do stanice, znaš da budem preljepa, ovo kad se sve otvori, tuda imaš, vidiš raznije vrste ovih maskara, što više boja, to bolje, bolje jedan ruž, to crveniji, to bolje, ovaj mi se već potrošio. Ej, i kad se vratiš, molim te, odmah da kupimo plazmicu, ovaj televizor, to ništa ne volja, da, jednu malu plazmicu, a? Šta misliš, ja ga gledam Rodriga, ja pola serije provedem ovako grubajuć po njem, nemoš se ništa, ej, na šta, aj Boga, gdje je još jedne štrampice, a? Štrampice? Ja, štrampice, ove ovdje kod nas ništa ne volja, ja dok nije navučim, ja njih podirem valjda od ovih nokaca koje i nemam, ne pojme kakvi podirem, slušaj, kad se vratiš, pored te plazmice, sljedeća stvar, znaš koja ti je, prvo ti ide peglja, pa mikser, pa onda usivaš. Znači plazmica, pegla, mikser, pa usivaš. Čekaj, Dobrila, ti na valu, kupi ovo, yes. Televizor, mikser, štrampice, gajce, sve ja znam, sad sve. Pa ja idem tamo raditi, Dobrila, samo 3 mjeseca, ne idem na 3 godine, šta je s tobom? Slušaj, Stojane, sve ćeš ti to lijepo zaraditi, sve ti to moraš. Da. Samo ako ne budeš ženske je jurio tamo po Sloveniji. Ma kolke ženske, ma šta pričaš Dobrilo, pa ne dajem se ja tamo sprovodite, brate, ja idem tamo rad, ti znaš kakve private, kod jutra pa do sutra rmbučiš, hajde. Dobro, pazi šta seko, a znam ja tebe stvore, ti voliš namigni ženi kad je vidiš, ja da te ne kontrolišem, ti bi svakoj samo umjesto dobar dan namigno. Pa dobro, pa gdje se vidio da se namigivanje plaća, Dobrilo, ajde. Ne plaća se, ne plaća se. Ali se od namigivanja krenje moj stole, pa se nama u krevetu završi. Pa ti je onda takve i koje kakve kurveštije tamo, to je Bog i duš od njo, sve ti pare odnesu, pa sve ti mozak popiju, kočavke sve ti istu. De, šta blebeće, Dobrila, brate, draga, ej, nemoj više ništa da turaš u ovaj kofar. Ništa. Jer ako slučajno budem lago ovaj kufer, skuplje će mi izaći karta za ovaj kufer, nego ona karta do Slovenije. Aja, brate. Nećeš, ništa. Hvala, rođeni moj. Metetu, kufer. Znaš ti s tove kolika su 4 mjeseca? Znaš ti to? Ajde. Kako ću ja 4 mjeseca bez tebe? Kako ću? Leti me doci. A šta je to, Brila? Tebe fali, tebi ča kao falt, a? Jeli? Jes ga i bezobrezan, kako možeš to reći? Kako možeš sam to reći? Pa narodska stvar daš mi nedostaje. Kako možeš sam to pilitat, ajde? E, znaš šta? Da ja te u slučaju ne bi falio danas, ajde ti odmah da mi odradimo to, ajde, odmah. Što da radimo, što da radimo?
Pa da za danas odradimo to, brate mili, ajde skidaj se, jel ješ dolaj što je? Šta brate, što je usred bijela dana, vide? Šta je tam stojene? Što ima veze što je usred bijela dana, ajde brate, jel ješ od ovaj krevet i... Ajde, skidaj se, ajde. Na što da ti kažem, jel li da je tako bilo ovaj nomad, kad je naš komšija Rade naišao, isto tako ova situacija bila. Isto ti me rekao, aj skidaj se, spočeo skidaj to naišao, zato nešto se skidam, znam da će neko naići, nešto se skidam. Neće naići niko da bilo, to je bilo o nomad, neće sad niko naići, ja viće neće naići niko, aj skidaj se. Ajde, čekamo da vidimo će neko naići, ajde, čekamo da vidimo. Ajde, čekamo, ajde, evo čekamo. Ajde, evo da se počeo skidat, ajde. Evo nema nikog, ajde skidaj se dola stvarno, brate, znaš da ja tu u 5 minuta odradim sve i ajde, čas posla, ajde. Dobro, ti veliš, možda stvarno neće niko naići. Ma neće, to će naići, moj dobila, ajde malo, ajde. Ojebe ti, sve ću te ulici, jesam li ti rekao da će neko naići? Šuc, šuc, šucaj. Ja ti šta mi radi sad? Čekaj! Naprijed! Dobar dan. Dobar dan. Bože moj. Dakle. Dobar dan, Sretko. Pa kud ti, Sretko, crni Sretko, porani toliko sat vremena unaprijed dođo? Kako porani, dragi moji Stojane, pa moramo mi ići čekati autobus. E, pa neće autobus nas čekati, nego jer se ti spakovo zapuši. E, jesam, moj Sretko spakovo, nisam ja već dobrila spakovala je sve, evo ga kofer, ima jedan 25 kila najmanje, ima hrane. Puni hrane moj. Joj, sada znaš što sam sve. Već hrane si. Jes, hvala moj Sretko, pola kufere, sama hrana. Nis valjda i meša trpala. Jesam valjda i meša, i pile je trpala i što što što? Ne nosi to Stojane za živu glavu tamo. Što? Što da ne nosi? Zabranjeno je nositi meso i domaće proizvode odavde tamo. Uhvaćete na granici, to ćete sve baciti, a mogu ti izreći na licu mjesta i mandat ukazati. Pa rekao sam ja Sretko dobili, nestao da je to. Evo vidim, sad ću morati kaznu platiti. Aj mime, a da ostavi par onaj sirac, a? Ne, sirac, mjesne proizvode, oni imaju svoje i ne možu ulicu strati. Badi to sve. A imam i slanje pored ovog mesa, smijem slanje ostaviti. Pa draga, dobila i slanje je mesni proizvod. Vadi to sve, da pravo plakati, kada će ga tamo da platim kaze, Bog zna koliko je ne kaza. Ma da zdašo da ni rakija ne smiješ? Rakija može. Ne, rakija može, ali samo jednu litru, ništa. Jednu litru, vrli to, znala sam, što sam granda jadnica sve ovo ko se mučila i spremala to. Što se mučila? Pa evo sad ću vam mi da razvratimo to pila i slanje, tako da sad ću mi da pojesto ovdje. Sad? Ne znam, ajde! Naprijed! Zdravo da ste vi! Dobar dan! Kako je Mitre? Evo Mitra Konaru! Zdravo! Ajde sjed! Ma eto, ja malo nam vratio, pravo da ti kažem, eto čuo da ti ideš, pa poželim sretan put. A jesi. Da bude sretno, sve najbolje i... Hvala ti! Zatiš ovoj svoje ženci! Hvala ti mi, ajde ti me... Čekaj! Stani malo, je li Sretko? Da. A da ti ovo nisu sve smislio vas dvojice to po ovom mjestu meni s kofra da vas dvojica pojedete, a? Pa, dragi moj Stojane, ja Mitre nisam vidim ovom 50 dana. I više ima sigurno. Stave ti. Mene je to sumljivo, ali ajde da jedemo. Ajde da se dobro najdeš pa do Slovenije ništa da ne moraš jest. Ajde, vala jesu to. Eto. Moramo ići ovaj kod Stojana. Ajde. Aj, ja sam spremna, ajde. Šta si ti tako očekaj da si nužila tu, a? Ajde, ništa. Kako ništa, vidim daš zaplakati, kaj ništa. Slučaj, ti znam sam ja žalobita. Da moram ja lako zaplakati, to nema da se brukam dole pred autobusom cijeli. Ajmo. Neću da plačem, ajde. Ajde. Ajde, izleđ. Zaboravio sam radnu knjižicu. Pa gdje? Evo je podnosom ovdje. Umala da zaboravim. Ajde. Evo je, brate. Šta si sad zaboravio? Zaboravio sam sat. Evo. Sat, da gledam sam sat. Ajde, požuri. Pođe kasno, dobro sunce ti zrako. Thank you.
Vere, moje brate, ne moraš ti sa ženama. Moje Radoje. Tefter i olovku mora mi zatrebat. Ajde, ajde, molite. I ne vraćaj se više, pa znaš da to ne valja pred put, da se vraćaš toliko puta, joj. Pusti kraju te svoje vratine i to ajde. Sve. Da nisam još šta zaboravio. Ajde, da nisi, ajde. E pa da, ovo što biti, gladan bi ostao tamo. Radoja, ovo nije dobro, Radoja. Šta god da zaboraviš, ja ću se vratiti, ne vraćaj se više, ajde, ajde, ne valja. Ava, smiljno, vraćam se, zašto sam zaboravio Krgušu? Ne moje me, sam, ajde, pusti. Daj mi da ja to ponavim. Ajde, ajde. Znate šta vas dvoje? Vi ste se osevapli što Mitra napoje na hrani, ste vidjeli kako zadovoljeno ode kući. Jesam. A pusti Sretko, pusti Mitra, neka, čovjek ide, pije, nije meni to za Mitra. Nego, brate, što mi nema, Radoje, brate, ja čekam da ja njega nema, nikad se ne dozi. Pa doći, doći. Ajde, Bog ti dao, šta si toliko ushodao, ima još, vide, sat vremena do puta, pa, ajde sam. Pa ja sam bilo da ima sat vremena do toga, ti znaš da mi treba stići tamo na autobusku stanicu, moramo naći onu Benu od poštara, Miću da. Znaš da su naši pasuši, kod njega moj sretko. Ma ne treba sekirati, Sojane, on je dole, ili u zadruzi, ili u kafani. Uglavnom je dole. I to se kaže. Evo, evo. Naprijed! Naprijed! Dobar dan, ti Mitra. Kako si, oj, kako ću biti? Gdje si, komšija moje, kako je, se spremio? Zdravo, kako je, hoćemo mi stane krenuti na taj put, više nećemo, šta je? Hoćemo, hoćemo, rad idemo, samo ti mi nešto kasni, gdje si da sam, šta je? Joj, moj komšo, pet puta ti je se on vraćao, uvijek nešto zaboravi. Tako je, znam. Kažem ja njemu da to ne valja pred put, ali on mene ne venda ni 2%. I opet ona svoje. Ček, ček, šta veliš, šta veliš da se vraćao pred put? Uuu, ne valja to, ne valja to, šta je a i ova kiša ne valja. Nego, ajmo mi, žene, na autobus, nemamo mi šta više dan gubiti. Pa krenimo mi. Tata je sve. Ođe da pođe, pušti me, iče krenimo. Obuća, obuća me. Oću, sva sam se nešto smenjela. Ajde. Samo me kišu na pošto gubiti. Ajde, ajde. Ajde, kišu. Ajde, svoga, ajde. Evo, ovdje stigli smo, evo nas. Stigli smo. E, još samo da vidim. A gdje je ona nesica Miću? Nema da Boga niđe na vidi. A? Samo je falo da se negdje zapio pa da je zaboravio i nas, i pasoše, i sve. Jesam ja vama lijepo govorila. Nemojte ljudi davat Mićune da vam on donosi te pasoše. On je meni nekako nesiguran. Nije to, ja sam znala da će nešto da se desi. Čim se Radoja nekoliko puta vraća u kuću, od vlasnog zala. Pa i ne valja pokiši niće ići, gledaj. Ova čude, tamo ti te tvoje vražbine i gatanje. Doće čovjek i mi smo došli pola sata prije. Evo ga, evo ga. Gdje? Pa evo ga takveni pol sat, evo. Pa gdje si ti, Mićure, brate, pa jesi ti nas zaboravio, a? Nizam, nizam. Samo da znate, ja sam prvi stigao, ali sam malo zaspao tamo, nešto sam, cipala me žuljala. Ej, rađeni, moj brat, neka, rađeni. Neka, neka ovaj, nego, jesi ti donio nama paši, to sve što treba? Daj, jesam, daj, jesam, daj, jesam, daj, ne, pašoši su tu i ne može to tek tako. Da. Pašoši su tu, a i kafana je tu, moramo mi to da zalijemo. Misliš? Upravo je, upravo je, mogli smo otići popiti po jednu. E, pa ajmo ljudi, imamo još 15-20 minuta do autobusa, možda? Evo, radi, ja se javio prvi, on će platiti. Ajde, ja ću platiti. Ajde, ajde, ajde. Za mnom! Pa i mi, pa i mi, pa i mi, pa i mi, thank you.
kesu za povraćanje u sjedniku ispred. Zagačiš, zagačiš za uši kesu i tako povraćanje. Dobro, dobro. Mestikira se za Smilju Jaču. Jeste kako je ovo vrijeme udarlo i ono plače za nama i za moje rade. Ljudi, evo autobus. Jes, evo ga stiže. Jes, jes. Evo ga, ide. Smiljo, ti se čuvaj. Kokoš, one, dakle sve kako smo se dogovorili. Ne brini. Kravu, na ranu, nemoj da manjka. Evo ga. Dobro. Budite dobri, nemojte čuda neka smiljka. Joj, moj, Rado, ja pa kako ću ja bez tebe? Ljudi, nek vam je sretno. Ne si hiranj. Ajde, da prijela, nije to ništa razlo. Državaj, kiš, brate. Ne imaš. Ajde, bude dobro, ovo, bude dobro i čuvaj se, bude dobro, ajde. Ajde, sretno, vidimo se. Rado, to vidjenja. Zdravo. Ajde, ja ću fuvat njih dvije. Ajde, vidimo se. Pište ga! Ode. Čekaj, Radoja, čekaj, stani malo, to je moj sic, a ovo je tvoj sic. Nije, vala, nek je moj sic. Stani malo, ja sjedim tu do prozora, ti sjediš ovdje do mene. Ovdje lijepo piše 18 broj sica i to je to mjesto, ja ovdje sjedim. Čuj, Radoja, mene to ne interesuje šta piše na tom papiriću. Ja sjedim do prozora, a ti sjediš ovdje do mene, je li jasno? A vi, šta je, sad vi volite vidjeti da se ja i stole moj komšu posvađamo, jel? E, pa nećemo, vala. A šta će biti dalje, to ćete vidjeti u sljedećem serijalu. Eto, sve do sad sam mislila da neće otići na taj put iz nekog razloga, ali odoš. Što? Jer misliš zato što je muž tvoj stalno nešto zaboravio? Jes, zato što se Radoja vraćao više puta. Ali viš da to nema neke veze uopšte. E, žužajte, nemojte kuhati, bit će njima dobro. Bit će. Nemo, onda mi njima popijemo za srećan put. Dajde, popijem. Pašoši!